Radoš i Teodor, dečaka su dva. Oni se ne boje srpskog jezika. Teo piše, čita, Akoš crta, peva. Na času srpskog jezika nijedan ne zeva. Hej, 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 da, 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 znanje je trofej, a ne dosada. Hej, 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 da, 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 učimo mi reči iz srpskog jezika. Akoš i Teodor, dečaka su dva. Oni se ne boje srpskog jezika.